da vas pozdravimo. Je, dobro. Da vas vidimo malo uže. Zagreba. Bog živio, prijatelju. Bog živio. Kako je biti Zagorec, Sevija? Dobro. Sprejan, ja sam sprejan. Ja ga vokne. Pa si Miške. Nego. Šefa Cvetišta, prijatelja Korena, gospodina Korenovića, často Korena. Evo, sve. Pa je bio. Htio sam naći prika, sam ne reagovao. Sve iza. Daj. Dečki, Bog. Bog, servus. Bog, živjeli. Bog. Imali sam jedno put.